ste ekipa. Kako je? Te čekamo. Odakle ti ispodavanje? Morila sam se. Gdje je ovaj? Pa evo sad će doći, pa da je to nego. Šta je ovo, brate, po stolu? Šta je ovo? Ne volim konobare, pa šta ne obriše stol, nervira me to. Šta si nervozna? Smir se. Nervirala sam se na faksu, moram se na nekome iskalit, samo još ne znam na kom. Bez veze, dosadan je, 3 ure mi priča nešto, nemam pojma šta mi priča. Pa koji je bio predmet? Treba mi kava, ne mogu sad, stan. Doći čovjek pomalo. Konobar! A gost Isus. Evo ti ga sad čekam. Jel možete doći vi, ja sam sila ovdje. Samo malo bit ćete usluženi. Evo ovako, dones mi bilu kavu sa ladnim mlikom i istresio ovu pepeljar, očistio ovaj stol, šta je ovo? Ko je ljutio? Nije niko ljutio istresio, pa šta je ovo? Plomonač. Pepeljara, pepeljar. Šta si nadrkala? Smiri se. Bože sačuvaj, Bože sačuvaj. O Bože, šta čovjeka maltretira? Pa ne maltretiram ga, Bože, samo tražim svoju uslugu odmah. Kav je ovo stol, pogledaj man stola. Da su krave sidile tu, ne ljudi. Jel bez klora? Bez balončića. Što ovo, pa di mi je šećer? Di mi je šećer, pepeljaru, promini, pa... Sveti Isus, ovo je prestrašno. Evo, pepeljara. Evo šećer. Ovo nije voda bez klora. Nego šta je ovo? Pa rađem Janu donesi, nemoj mi donositi tu vodu. Nemamo Jane, Šta možda je neka to? druga. Može, samo da je bez klora. Bez klora, pa i ovaj bez klora. Nije, osjeti, pa Je, idem bez ja na klora, Neptun, pa nemoj me čini ludo. Donesi mi drugu vodu. Proba, Ja evo je vidiš dobra, evo. da je nervozna, ajde. O vidim ja, ali nisam ja nervozi. Znači, Mičito, od mene nema šta nema u tome. Teško nam sad dovude. To je mostarska voda. Teško. To ti je kos... Evo vid. Evo vid. Evo vid. Evo. Znači, ovo me on... I ja sada pijem ovu kavu. Hej, Isusa mi ću je vratiti. Kakvo je ovo? Imam papir u ovoj. A imaš kurac, to je ti stav. Evo Jan. Blago kući će ne dođeš. Pa ovo nigdje nema. Pa ako mi je upa, vrati mi ja ovu kavu. Ne mogu opet, pa napravi mi drugu kavu. Nema teorije, vjeri u pistu, kava ne zanima me. Nemaš ništa da... Lažeš, ti si uplatila papir u kavu i da viđenje. Pa zato što si me ti iznervirao 6 puta te vraća. Ne, ja ovu kavu neću piti, neću ti biti. A neću ti biti plaćena, nema šans. Nemoj se ljuti, stvarno je slučajno vjerojatno slučajno upada, ne smije. I vidi ovo, pogledaj ovdje ima više vode nego iče. Ne priđeti opet po slučajni papir to. Napravi mi lipo kavu bez papira, bez toliko vode, pa znači molim. Di god dođemo mora neki dernek biti. Šta je ovo, baby Jana? Evo druga kava. Evo i onaj šećer, sam malo prije zaboravio. Evo i onaj šećer pa bacio šakon me opale. Evo i onaj Bože sačuvaj. Ma šta će smiri, šta će smiri? Aj odnesi mu. Ovo će opet smira, nema teoreti. Vidjela si, vidjela si kafić. Kako je to? Brate, skriva.